Dobrodošli na naš novi video. Da. Eto, kao što vidite, ja se borim sam. A kaj, kaj s čim tu čačkalicom? Da. Evo, mogla, dobro idem ti ja po tanjur. Ne treba, pa mogu vaći, da. A s čim, kad budeš gotov? Da, dobro. Ajoj. Kaj je? Ništa, onda ću ih ovak. A, ne mogu. Možeš, možeš, ljubav. Gle, vjetni. Ops. A tak. A da. Tamo ih nemoj prekrivati još dok se, ne, dok se kožica ne zatrveni. Nemoj ih prekrivati. Dobro. Jer će ti se zalijepiti. Onda ćeš morat strugat ko, ko se špatnim. A tu onda možeš i ove male peć, ove rupe pokrpavati, gle. Tu ti dvije dobro stane. Dobro, samo da malo pomaknem. Da, onda možeš i ove peć isto vremeno. Da malo zraka uđe pa. Da. Tako da možeš to onda tako. Ide se to peče, ljubi. Aha, bude, bude. Evo, to ovo čak sve stane. Pa stane ti, kažem ti. I onda kad ovo dobije koricu, onda ga možeš. Evo, tako. A ovo onda metni na maks. Je, na maksimalno je. Dobro. Ili ga možeš, čak da... Možda bolje da se navjetlje ovako. Na njega tu digao na kat. Jesam. A čevapi će ti biti najbolji. Gotovo. Onda će ti ono biti maksimala. Znači. Eto, dragi naši. Čestite. Praznik rada. Da. I Sveti Josip radnik. Živancija. Svetkovina, pazi, Svetkovina Svetog Josipa radnika i danas. Svetkovina? Da. Ha, dobro. Ovo je puno. Ovo je puno. Kako tvoja ruka? Ova sinica mi je boljela, znaš kako. A digao sam na vrata je. No bitno da smo mi riješili škrinju, to je najbitnije. Pusti nek bude pokriveno. Mm. Pa se isto, isto vremena peče sa obje strane i to je najbolje tako. Ne moram bar okret. A sad ćemo vidjeti. To ti najbolje, da. Oš pivu? Neću sad. Aha, ti misliš da je vrijeme ručka, a dobro. Nismo ovoga... Oš šoko mlijeka. Pa, to bi mogla. To bi mogla, to nije... Ovo je malo jako za pranježa ovog. Dobro, evo ti onda čoko mlijeko.
Čekaj. Evo ja kad bi znao di je. Na stolu ti je. Da, da. To ti je tak. Kaj je bilo? Ništa. Kaj je to ćevapi, šta je to? E, ja sam ja tebi dao tanjur za ovo. Ne treba. Imam, gledaj, radim se posudu. Da ti mogu stare, gledaj ovo. Ha, dobro. A kaj im ovo pa dođe? Na. Ništa, to sam izvadila iz ovog i pretvorila u posudu glavu. Dobro. A, jesi metnula dole? Aha, jesi. Ne, pa to ti ne, plastično. Ne, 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 pitam za ovo kad počne. Jesam. Dobro. Stavila sam to njoj. Odlično, odlično. Da, da. Evo ti čoko mlijeko. Evo ti čoko. Čoksano. Ja ću ti onda pripremit drugu turu. Drugu turu pečenja. Ja, čekaj, aha. Meso ćemo ono na najzadnje, nek se dobro upaca, nek se dobro... Dobro, bije. Dobro. Ajde, bježi muha. E, pa muha je osjetila gdje je meso, jes. Zapravo neće onda otvarati, ne bi muha fakat... Uletila. Ali to bi onda trebalo neće me pokrit. Ne bi fakat muhetina uletila. Daj pogledaj, stane ovom tamo. Da. Ne znam, nekom krpom bi trebalo. Idem na jedno mjesto pa ću ti dati ovog papira za pečenje. E, danas će biti gomila branitelja u Maksimiru i na Jarunu. Počela peći.
Počelo je curit polako kapat. Da, da. Kako to izgleda. Super. Brine me ove kobasičke. Da, da, još se ajde. Čekaj, malo ću ti ja pomoć. To je. I ove bi mogle malo preokrenuti. Dobro. Ovo ti je sa sirom. I ja ću reći, a, jel mi ova? Čekaj, čekaj, nemoj da okrenem. Tako. Tako. Tako, au. Baš au. Polako. Kreni. Kreni. Sve. Tako. Au. Dobro, možeš još ostaviti malo, nek se zapeće pa ćemo ga okrenuti. Kad izađu ovi sa sirom van, onda ćemo njih preokrenuti. Kužiš, i to će ti biti tak najbolje. I tako. Kaj? Da, u kameru to reći. Ne, nego da ne bi naš počela špricati s ove strane. Tako. Di si? Zeko? Zeko sa lata riba trepića. A kaj si ti? A? Kaj si ti onda? Slušam. Zečica. A ti si zečica. Samo kakva si ti to zečica koja jede meso? Ti si neka GMO zečica. Danas ćemo jesti salatu zelenu. Mumo i kupu sa da bavili. Da. Budemo ga posadili dole. Pa će ga suseda prijeviti. Zajedno sa ovim svojim Narutom. I kapljašku ne bi trebalo. Aha, dobro, da. Zatvorila sam u prolaz, zato je to tako. Da. Eto, vidiš. Biće to dobro.
Kaj ćemo imati još onda? Čevapi dolaze na red. I najzad njene šnicle. A bom to imamo i za ručak i za večer. Ma da. Da. Pa lijep je danas dan. Da vidim kako ti izgleda, trebalo bi kobasičke veće kretati. Kibisice. Kibasice. Dobro, nisu se da lijepile, hvalim dragom Bogu. Nisu se, skoro sam rekao, nisu se ne spekli. A dobro, gledaj, ako ti pukne, pukne, a šta, Bože moj. Ajde, ti preko tamo se prebaci, ajmo. Tako. Pa da ti ne ode unutra. Neće. Ti si baš zločesta. Veđi s prstima da se ne spališ. Ček, da malo složim ovo. Ovo vidi tamo gdje ne bi trebalo. Kak si vulgarna. Ispala je iz plotečine. Pa će onda kad digne veliku temperaturu, to spezni čas. Da. I koje video ima tu ugljen, pa ovo, pa sjenicu, pa svim, pa tam. Eto, vidiš, bit će dobrih. Došla su nam dva nova pretplatnika. Oho. Oho. Da, da. Dva nova, kažem ti ja. Da, mi vidimo kaj se tu zbiva. Oho. To ne bi smio na ovu stranu kapat kaj sad. Zato što je ovaj sir ispod. Da. Ne bi treba s ove strane naći. Tako. Tako, ajmo. Daj mi te povodi tamo. Samo malo pobliže. Okej, neću. Evo daću ti krpu. Koju, ovu plavu? Da.
ruku, ako opet bude. Da. Možda bi trebalo to ulje nekako stresti. Misliš je sjediti? Mm. Sam kupa ulje bez veze, a... Odnosno budućinu masta. Da. Ćemo ga mi. Znači bolje peći. Da vidim da nisu nisu. Nije sad bolje peći zbog toga kad smo iz... iscijedili. Mhm. Dobro da nisam mazala još uljem dodala. Ma kaki? Mali bi... Ništa. Ma kaki, to ne smiješ mazat uljem jer... Gle koliko to ima. To ćeš imat poslije, pun tanjurić će ti bit ulje. Masti. Masti, da. Tako da... Ne znam kako mi je to fora tako masno raditi. Evo, dobio na težini. Kužiš? Na težini dobio, znači, ako ti je jedna, recimo, kobasica, ne znam, 5 deka, a treba ima 10, onda ju roljaju u masti da, i onda dobiješ to. Štede. Tako da... Ali to ti inače meso baš, to ne mreš peći na tavici ni ništa, to ti je posebno meso baš za roštilj. Da, znam. Tako da... Mhm. Eto, to ćemo ovako držati malo. Ma kaj. Sad ćeš ti papat. Sad ćeš ti papat, ne? Eto ga. Kaj da ja idem polako? Aha, imaš tu još kobasica. Kaj sad hoćeš drugo da pečemo? Tako ti da idem. Ućemo najzad njeno meso. Nek se ono dobro upaca. Ovo sve ima u sebi već svoje začine i sve, a ovo baš... Onda ti ja idem otvoriti ovo drugo po redu. Nek se samo ovo... Da vidimo. Okej. Treba malo približiti. Da, ako nije još pečeno, nema, ja ću ti samo ovo otvoriti. Ne, samo da vidim kako se još pečeno da to...
Ne, ne, nemoj, nemoj, nemoj. Nemoj vadit. Neću vadit, samo da pogledam malo. Niže stavim tako. Dobro. A čuj, moram prokužit s koje strane mogu. Mislim da ti strato ne bi spalio. A to je plastično, to pali ko... Griš. E pa to bi ti bilo i najbolje. Sad ćemo vidjet kako će to biti. Sad će to biti super. Da. Da vidimo kako to izgleda. Ove prednje su se dobro spekle, ali ove tu dvije nisu nikako da dobiju ovaj. Čekaj. Evo ti kak tam, nema pre. Bilo će prevrtat rukama. Ovo će dvije moći čak vaditi van sad poslije. Ne slušate. E, ispat ćete. Kuda? Pjeskavica. Neće, tak i tak će ona sebe. Je došla na rub. Sad ćeš vadit ove pjeskavice van. Još malo nekih. I to je to. Dobro to sve izgleda. Tako bi rekao. Da bi zajedno dočekala i prvi maj. Neka je na meni. Baš nam je lijepo.
Kupila je traktor a pomohla je odpočívat kredit. A? Ovo by mohla prvú vadiť mať. Tak. Vanka. Da. Riešku ja mogam, myslím, že ne. Ne. Mám čo mať. Mám malo je pomaknúť, že se... Ok, som da ja maknem, to teda se môže... Da ne lupa o fasádu. Ideš tu, ideš bliže. Dobro. Tako. Poklopi kada se ne hladi bez veze. Dobro, je li dobar? Ma imamo dosta, probat ću ja jedno ovak, da se malo ohladi. Da im šta smo napravili. Nemoj se speć samo. Neću, neću, samo pustit ću da se ohladi. Ne smijem, ne smijem se vruće nije. Zbog želuca. E pa. Tak je, tak je. No možda za peka to... Neću. Neću, drago, neću. Neću. Eto, dobro, to sve izgleda. Daj mi malo kruha. Odmah stiže kruh. Sad ćemo mi lijepo. Da ja to probam. Jel' dobro? Kaj sam ja sad tu htio, nešto sam htio. Možeš ti probat. Ja ne znam jesu ovo. Kao da je pečeno. Možeš ići sve vaditi ono, ove četiri. Pa lijepe će. Pa evo. Slušaj. I ove četiri su prepečene. Dobro. Onda, vadi tu van.
Što sam uređeno ispadno? Daj mi ovako držim s ovim. Nemoj ti sa vruće, vruće je. Da. Vrelo je, to sam ti, zato sam ti rekla donesi mi hvatalicu. Zato sam primila da mogu sa hvatalicom uhvatiti. Tako, ajde. Jaca i na to i puče kobasa. A ne mi, ne mi, ne mi, puka. Tako. Ne mi četi možeš mahnuti. Da. Čekaj, imam kobasica još jedan, još takve. Ne! Ovdje, da ne kažem kam. Sad, skoro ispalo iz grila kutija. Čekaj. Ovo ću malo popribližit. Ovo ću malo približit. Ovako. Gotovo. A nek se još malo peče. Tu ovako. Tako. Ti imaš, aha, ti imaš još. Ali ti mogu dati ovih okruglih? Ne, ima kobasica još za pečenje, gle. Dobro. A možeš još malo da popunim rupe. Da. To bi o njih ovako metnuti. Misliš ovako? Da. Samo malo. Tako nekako. Da ih posložim. Tako nekako. E, to ti je dobra ideja bila. Kaj? Jazu. Ništa, pala je hvatalica ova. Nemoj da odmah će susjeda dignuti paniku. Susjeda ima odmah kako nas je napala za smeće odmah, a zna da krećemo. A majko mila. Ti ćeš ovo mislim da mogu izvaditi. Koje? Ovo. Još malo ostaje, nek se, nek se uvuče boja u nju. Dobro. Aha, znači. Ne poklopi da se meso ne vadi. To je to. Ovo mi treba za ovo. Ulje. Pa dobro, kaj? Nije ništa opasno. Aha, mogu ja biti pored tebe. Mogu ja biti pored tebe, daj mi moju, moju, tamo ono. Biće dobar ručak danas. Uh-huh. Biće najbolji. Kažem ja tebi. Bolje to nego da idemo u maksimum za onaj grah, pa se gurat, pa ovo, pa... Pa ne... Pa Pa se... Može, može da mama dat graha i... Možemo ga speći, može skuhati. Speći? Nisam nikad. Nisam znao da se grah može peći. Mak, ja sam reći, ja sam u roštilju, pa budem u gluposti skuhati grah. Ma keće ti grah uz ovoliku mesurinu je. Pa dobro, ne sada, ali kažem, mogli smo
Pa dobro, gle. Mi smo imali to, pitali bi da nam da, mala bi kupila slanog mesa i eto ti graha. Pa? Pa niš drugo ni kuhaj ni ovaj u Maksimir. Samo moram naš kota od 50 litara. Ili kad... pa dobro, ne treba ti baš kota od 50 litara za kućnu upotrebu, ali dobro, ajde. Imaš pa. Ono 3 litre posudu, ono smeđu šta je tamo u onome. To su ti za velike količine kuhanja. I kom bi ga podijelio? Ovo je koja je kupila traktora. Pa pozvali bi smo se da bavu predati. Postavili s njima. Mali su te, što sam prvo to? Aha, ja sam mislila ovu dole i onda idu. Pa idu. Sve. Samo da potrošimo. I onda čuješ. Iza 10 sat. Svirka, ono, DJ svirka. Joj, daj, molim te. Ti isto valjaš gluposti. I Naruta. I da vidiš kad mi on dimi kota. Joj, daj, molim te. Da. Koje djete je kontalo sirena. Tamo po ulici hoda i... Da vidimo ima... Da, da, idem vidjeti koliko je snimka. A kaj odmah iza roštilja bi drmnula i kolač. Pa prvo ćemo poručit pa ćemo ovoga... Da nam se mesom ne hladi. Samo ona nije počela zato da se sve ne vrši bar do 2 sata u vrh glave da ne bi ovoga, da se ne razvlačimo. Dobro. Dobro onda. E, ovi mobiteli su toliko pametni da ono... Da kad malo jače sunce dođe, da ne vidiš šta se dešava na njemu. Ne. A dobro, Bože moj.
Kaj? Ne možeš više. Krivila sam se, nezgodno mi je sjediti na ovoj stolici. Da, joj. Pa popisi kakao. I opet prstima. Nemam hvatljika, ne smijem s ovom željezarijom. Čekaj malo. Maš. Pa imaš s ovim, s ovim si pomozi. Čekaj, ja to mogu. Čekaj, možda je mogu ovako. Čekaj, možda je mogu ovako. Podignut ću pa... Aha. Mogu, nekakav veliki pas. Nemoj, nemoj. Goga, dobro je. Ostavi mene, ajde. Ostavi mene. Budem ja, čekaj. Kažem da me ostaviš. Da se ne razgrebiš. Ne, neće se zagrebat, kažem ti ostavim i ja ću. Isperi gotovo. Tako basi se ne znam, ne. Koda... Ne idem na ovo, ovo je još važno. Sve kad se izvadi to onda ću uzeti kruh pa ću ove police obrisati, možda će biti bolje.
Pa će biti jednostavnije. A je, vrijeme je loše. Neću da hitno ide. Jesi je kaj razmišljala o novoj godini ti? Pa nisam. Mislim, pa ono kako smo rekli, ako budemo... nešto malo slavili, slavit ćemo uz onu... i bake i one što smo imali. Aha. Možeš ovo maknuti, ova dva. I onda ćemo... tako. Čekaj, ovo mogu onda... metniti ovako. Samo ih ljubice poklopi. Da se ne hlade bez veze. Kaj bi sad pekla? A što ti prvo tamo? Na rasporedu, što ti prvo izvadio? Imamo ćevape. A kaj, ćemo one jedne kobasice ostaviti za sutra pa možemo roštiljati. I ovo meso još. Ne znam, ja sam mislila danas meso da spečemo. Dobro, ćevape. Ćevape i ono meso. Da. A onda one... još jedne možemo sutra. Dobro, možemo. Ako hoćeš. Biće i kolača, biće svega.
Vidi, Ljube. Znaš kak se to dobe? Hvatač nosiva. Kaj bi? Da krenu? E pa, ovo je neko palice baš. Baš uporno. Evo ga. Opet je malo... Možno. Ide obliže tobaka. No, onda. Ovo je kopata baš danas uporno, neće baš nikak ne došti. Uporno i uporno pada. Baš je zločito. Ajde. Sad ću ono vam. Sad bi ono vamka. Da. Sve je to super, ajde. Oho. Šta je to? Što se mi se? Eto ga. To je bio vratan štuc. Da mi te mogu vaditi van. Kaj, ova vrata su se drugačije otvarala. Ne, to su bile, ja mislim, nekad dešala porke. U staro leta, pa su kasnije stavili leta. Da. Imam jedan, ne bi sunce zatukao mobitel. Pa prekinula snimku. Makar nije jaka, nije jako sunce, možda snima, ali ono. Dobro. Eto. Da vidimo kaj se tu zbiva. Ovo može van. Ta može van. Daj mi onaj kruh, molim te. Tek da okrenem ove pljeskavice.
dobro, ovaj put je pala na, ne na pod, nego na kruh. Tako da je znala gdje treba. Mhm. Oću malo ja pomaknut. Unutra, aha, nije se ništa primjela. Zato što nije na sredini. Mi je pred kraj. Ovo se malo zalijepilo se mi. Dobro. Ok. Evo ga. Kaj je bilo? Jesi se popila svoj kakao? Ajde polako. Pa neću moći. Pa dobro, to sve izgleda, nije to loše ništa. Kaj je? Kaj si, dosadno ti već. Ma sad će vapić brže. Jeste oni jednom, jednakomjerni, a ovo je. Kobase su velike, ovo je manje. Da vidim kako to izgleda. Ovo možeš vaditi. Ovo? Da. I mislim ove tri da možeš čak izvaditi da je to to. Opa, polako samo. Pa vidiš, zna gdje treba. Da, da mi zamaže. Da.
čuj, dešava se. Dešava se, dešava. Koliko ide ćevapa? Porciji, ne znam, cijelu tu jednu porciju ćevapa i još vidjet ćemo hoćemo li još dodatno šta. Čuj, daj napravi da jedan mi ostao ovaj kolutić. Aha, dobro. Čekaj. Malo ovo približim, tako da se ovo da se spusti. Tako. To će još biti ulja. To će biti još ulja. Jel dobro? Pa možeš ti malo uzeti kobasica i probati. Ne moraš sad čekat, uzmi je ovu koju sam ja načao i dobro. Probaj malo. Tako da je lijepo. Moraš gladovat, imaš malo se... Vidite? Eto, ono, tam na zvuk. Hoćeš kruha malo? Yeah.
Znam ja kako ćemo mi te tu mast izvući van. Sad gledaj kako ćemo mi to riješiti. Evo ga. Kaj ti je dosadno? Još malo, i ove četiri dvoje, i onda ćemo staviti kruh. Da, da, jaj. Kaj radiš ti? Tam pada, to ne bi odletelo dole. Peće se, peće i sad ćemo kruh da stavi da uvuče mast i idemo dalje. Dun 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 dun. Kaj? Krpu. Dobro, operi krpu. Operi. Ja ću malo umjesto tebe da sjednem i da pazim na ove. Da mogu tepsjači i poslije treba da je poslije... Dobro, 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 sve.
Eto vidiš kako je lijepo. Lijep je dan, baš spremno za roštiljanje. Uživanci, dragi naši. Supruga pere suđe. Ja roštiljam. Pećemo ga zajedno na izmjenice. A u nastavku ćete vidjeti izradu kolača. Kako je neko čudno vrijeme, ono... Nekako me tako glava boli da je to za poluditi. Da, vrijeme je neko čudno. Opet se spremio promjena vremena. Baš užas jebate. Ono, za... Ne znam, jednostavno ono... A promukla me glava boli. Ne ono, koda mi je sa brenerom na čelu. Dobro. Da, jel imaš neku posudu u salonu da preselimo? Čekaj, to će odnijem samo, ajde. Da ne smije to. Da, da. Eto, ja sam uđa oda. Dobro.
Ljube, jesi dobro? A gdje si? E, ovi su ćevapi puni vode. Kaj, danas godina dana kak smo bili kod Božice u apartmanu, jebem ti. Čuješ? 2 godine zaredom pada nedjelja. Aha. Odi da vidiš kako je to lijepo sad složeno u tosteru. Koliko je sati uopće? Dobro, jedan ture pećina. Da. Kaj hoćeš? Je li imamo dovoljno pogleda? Ne gledam, to gledam nešto drugo. Kaj gledaš? Recepturu? Aha. Dobro, onda kad gledaš recepturu. Da. Tak ti kažeš. Eto vidiš. Sve je to jako dobro napravljeno.
Sad lijepo ćemo imat. Viš kak je to dobro. Mobitel je vani, ton ide tamo. I to ti je to. Ajde, kad budeš gotova, pridruži mi se. Dobro, polako. I Ljube, kaj nalaziš? Ja si našla kaj?
Je li rume? Da. Šta da? Zato je podarska torta, da, da je krivo. To, točno ovako izgleda. 250 grama šećera, 6 jaja, 3 kašike vode, jedna šolica ulja, jedan prašan za pekivo, 150 grama brašna. Ide i fil, treba 200 grama šećera, 4 žumanjca, 2 kašike brašna, 200 grama, odnosno mililitara mlijeka, krivo, jedan margarin. Da, dobro, pripremam. Da je O, pa to ima da ti tlak skoči na 500. Kaj je bilo? Eto tebe, eto mene, prijatelji, ljubavi, došao sam vam na bevandu. Došao sam vam na pivo. Da jebe mi se živo. Joj, daj, nemoj, nemoj ponosi. I šta sad? Na prodaj gluposti dok si vani. Pijem pivo, prca mi se živo. Još ti dva ćevapa ostala. Ovo mi ćevapa ti nikakve, ono mislim. Daj mi te dva, to vam se napravi mjesta. Izvolim. E sad me ti malo zamijeni, da tu sjedi i pazi, a ja idem malo u lad, da se osvježim. Da, možeš dobit kruva, če želiš. Nisam. Kaj je joj? Je, je. Eto, sad ti možeš. Vidiš kako su me ćevape zašpricale. Majku i njihovu. Hlačano. Ma da. Tu sam ih hvata po terasi. Da još ono meso hoćeš da spećemo.
Da vidimo. Jesi vidjela kad toster za piški? Jesi to vidjela? Sad ću ga ja lijepo dok to sve završimo, oplet opet. Osušiti sljedeći puta možeš ga spremiti. Pa bit će tamo. Gore, na to. Možeš ti i kruh speć na njima. I opet napraviti. Dobro. Eto. A kaj sa onim kobasicama? Da i njih još drumnemo. No, ili? Je dosta kobasica, sad ćemo ono meso speć da kad je već upatano. Da dobro, stoji. Dobro. Ja samo pitam, ne? Sada ćemo sutra onda još ispeći gotovo. Dobro. Ja se ispričavam. Ništa, kako sad je negdje 1 sat, jel tako? Da, zašto? Ništa, sad će tamo biti negdje oko 1:30, to sve gotovo. Što se tiče mesa, 2 recimo. Daj ovaj, da vadim ove. To je 5 stručak. Drži. Dovadimo pomalo koji su. Ja ti si se ožegli jače. Dobro, možeš spustiti, spusti. Pokrije. Da. Da. O, 41. Pogled. Ne znam koliko imaju ovi. I meni isto, da. Sad između ručka i kolača ćemo napraviti jednu pauzu. Tako da ono, jer ovo sunce baš. Eto ga.
Kaj koga? Daj dođi s njim da ne praviš društvo. Kaj ti radiš, Boga? Pa budemo, hoćeš da isprintamo recept? Moram da sam prepisala ono najvažnije što treba. Znam postupak, samo sam napisala... A za šta je to? Za mramorni. Zražni kolač. Dobro. Znam postupak cijeli kad se radi, ali ovaj... Postupako. Pik pik. Mala ostavka. No, no. Vidio će trajati negdje 2:30. A možda će neko gledat, možda neće. A, sad znam kaj sam. Pošla sam nešto gledati, onda sam se uhvatila opet kolača. A kaj si? Ja sam na kalendaru nešto vidjeti. Da, da. Kaj? Kaj je bilo? To ne je, kaj? Praznik radi, šta? Da. Šta je to? Samo. Kaj njuškaš? Njuškalo? Da. Jesi pejno pošto? Aha. Toronto.
Toronto sam postao. Ajde, padni majke ti. Da, da. Kako lijepo uživati uz roštilj i miris mesa, uff. Ajde, ajde, tebe čipiram. Doći. Ja tebe lijepo čepiram, da znam gdje se krećeš i što radiš. E tako. Da, da. Da vidim to meso, kako ono izgleda, jel mogu koje ugurat. Možeš sve ako ti stane ugurat uho. Sad ću probat jedno po jedno, kužiš. Hoćeš ti da sad zadnje ovo zamijeniti i mi smo onda gotovi. Evo stižem. Sorry. Ja sam s jedne strane na drugu.
čekaj, to ga... Prepazim, jel mobitel snima? Ajde, kjarcu. Uf. Sad ti možeš malo završiti to. Kaj radiš ti? Ništa, krpu si bila umočila u ulje. Bravo! A daj, nemoj me zezati. Bravo, ljubavi moja jedina. Volite tvoj dragi. Voli te, voli, više od svega, od zlatnog sunca, od plavog neba. Volim tvoj osmijeh i noge bose. Jojaj. Da. Moram ti tu pjesmu pustiti, pjeva Lepa Brena i Miroslav Ilić. Srpski. Srpski, bre. Srpski. Možemo ovo vaditi van. Ova dva nisu još gotova. Ova ne, ali ovo tu, gle. Ovo znam da nisu, pa nisam ni mislio da ih vadiš. Samo probaj ih vadit nježno jer bježe iz tanjura ko da ćemo ih uklat. Probaj jedan po jedan, će ti biti najsigurniji. Ajde, okreni se. E, jesi uvalio? Jesi. Čekaj, nisu još svi gotovi jednako. Pa imaš i gled, tu imaš 1, 2, 3. Evo ga tu još. Taj. Ima taj. Ajde, jarcu. Nagarcu. To. Ova dva nisu. Ova se prepekom. Tako. Ovi su se prepekli. Baš su se svi prepekli. Dobro. A su se uvukli u sebe ko... ko da se srame nečega. Ma srame se, da. Tak neko ovo još ostane. Dobro. Da vidim šta se s ovim mesom događa. Tu je polako primilo boju. Tako, ajde. Ovo će opet poguraj. Još imaš jedan komad. Znam.
Eto, još malo pa gotovo. Da. Još malo pa nestalo. Tako je. Još malo pa nestalo. Pedeset i jedan. O, super. Gledaj da ne bi ovi ćevapi dobili po njoni. Opala. Da im uhvati ovoga. S ovom štipljikom. Nekim pričali. Samo sa sobom. Sa bracom. Mislim da je neko na balkonu dole. Ima da komentira kako ti vidiš. Kaj bilo? Hvala komentiraj kak' je miriši meso. A nekad su i oni znali. Neko nije bio tako teško bolesan. Nekad su i oni znali skoro svake nedeljine. Pa imat ćemo ga i mi. Susjede su opet izašli na balkon. Kao priča protiv nje, ne znam što. A? A priča protiv nje da dobro se svjetlaš. A sad kao s njim priča. Da, zatvorimo video. Pa ne, pa nek do kraja vi... Aha, dobro. Pitam. Ja samo pitam. Ko pita teniski i tam? Thank you.
Da, da. Eto, to će biti to. Ja idem malo unutra. Sunce me već zbigalo. Dobro, sad će kolač biti lakši, u hladu smo. Da. To će onda biti puno lakše. Kaj? Opet se cijeli ulje gdje ne bi trebalo. A gle, za što? Čekaj, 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 e, tak, ide. Sad se neće cijeli gdje ne treba. S tebe se cijedi. Sa šnicle se cijedi. Da. Sa ono... Beži. Ulje pa se cijedi okolo. E tak. Znam da je sve dobro stavljeno, da ne bi se treba smjelo biti. Da. Tako. Kuciti ispo. Ovi ti isto tako. Poderane gaće. Da. Robio sam napisao da smo počeli zarađivati od YouTube-a. Kao... I koliko ste zaradili? Rekao 22 kuna. Uuu. Rekao bit će još, ne brini. To je tek početak. Da. Tek treba doći glavna procjena kad negdje u desetak u mjesecu, ja mislim da dolazi. Da. Ili kad ti je rečeno. Desetak. Pa nadam se da vas Andreja nije zeznula, ona je ipak dugo vremena. Pa je, istina. Mislim, ne znam zašto bi imala razloga da nas zezne, da nam krivo kaže. Šta bi nam zeznula? Neće nam zeznut, Skype nam zeznut. Znaš šta sam ja razmišljao? Da idemo snimat nekakav intervju sa braniteljima. Da ja nazovem ovu frendicu gore u Zaprešić. I ono je tamo dobro s nekim braniteljima. Da snimimo neki video. I da vam neke stvari malo pojasne. Pa možemo, i tako imamo sve živo, sve žive teme. Da. Nismo na nešto, ono, ograničeni, možemo. Da malo neke stvari razjasnimo. Ko zna, možda danas, sutra dođemo do ministra branitelja. Ah, oh. Ali ti si nešto rekao da si s ministarstvom ti si nekakve projekte radio. Pa jesam. Eto, tebi opet paprika pobjegla. Ne, ovo sam baš pazila,
Ovo sam stavila puno crvene, ove slatke paprike, ali malo, jesam malo ove ljute stavila, ali nisam puno, samo sam toliko malo ovoga, da se osjeti. Da se osjeti samo, nisam puno ovoga sad. Pazi da si rukave ne zamažeš, jer ne znam s čim ćemo oprati mast. Znači ovog možemo gasiti, onda lagamo. Da neki još malo ostane. Da ga podgrijava. Da najmanje ga stavi da ga podgrijava. Samo. Ma on je još vruć, još će ti 20 minuta moći. Evo, dragi naši, mi se polako približavamo kraju pečenja. I to je to tako za danas. Je. I napravit ćemo jedan kratki selfie. Da. Eto, bilo nam je drago što ćete gledati ovaj video i mi se vidimo u idućem videu. Tako je.